Šta je adrenohrom i da li se koristi za podmlađivanje i produžetak životnog veka? Adrenohrom je hemijsko jedinjenje koje nastaje oksidacijom adrenalina u organizmu ili u laboratoriji. Postoje tvrdnje da na crnom tržištu postoji adrenohrom koji se pravi od krvi dece, a prethodno se deca zlostavljaju da bi se u njihovoj krvi više lučilo adrenalina. Ako je to zaista tako, pitam se koji su to ljudi, kakvi su to umovi da mogu da koriste tu supstancu koja je stvorena, napravljena na taj način. Ajde da krenemo od ajurvede. Ajurveda je jedna od najstarijih nauka i bavi se zdravljem i dugovečnošću. Ja sam završila 2 edukacije za ajurvedu u Austriji i Nemačkoj i jedna od mojih učiteljica, Indika, živi u Beču, je objasnila jednom to na ovaj način. Rekla je da nakon nekih godina, na primjer nakon 60. ili i pre toga, ljudi koji su dosta stvorili u životu, finansijski, da se najviše interesuju zato da žive duže, da budu mladi, vitalni i da muškarci naravno budu potentni do duboke starosti. I da u principu u mnogim centrima ajurvede širom sveta su najviše ljudi u godinama iz te želje. Ali u ajurvedi ne postoji čudesni napitak ili čudesni melen ili čudesni eliksir za podmlađivanje ili za dug život. Postoje razni tretmani, to su procesi koji traju, koji su sastavljeni od više delova, od više radnji, od nešto što traje. Ali mnogi ljudi koji imaju neki drugačiji, da ne kažem iskrivljeni pogled na svet, ne žele da se zamaraju procesima ili sada tu nešto oni da rade na sebi ili slično, već traže neku čarobnu supstancu koja će im pomoći da bez njihovog truda, da oni mogu da jedu šta hoće, da rade šta hoće, da misle šta hoće, se ponašaju kako hoće i sada nešto da popiju i da ih to podmladi. Znate, takvo nešto ne postoji. I pored ne znam kakve reklame, mislim ni na crnom tržištu, ne postoji. Ima mnogo napitaka koji su bili kao od nekih retkih životinjica, od nekih skakavaca, od zatim retkih biljaka. I sad što je ta supstanca od koje se to nešto pravi, ređa, to mu je cena veća. I onda, pošto se valjda napunilo to tržište svakojakim tim eliksirima, onda je došlo na red i ovo, opet kažem ako je to tačno, da se koristi i ovaj eliksir napravljen od krvi dece, mislim adrenohrom. Ali sada ja postavljam sebi drugo pitanje, pošto meni je moja struka da se bavim psihologijom ljudi i slično, duhovnim razvojem. Mene interesuje taj psihološki profil. Znači, sad u ovoj aferi Epstein ili Epstein i ti njegovi ortaci, klijenti ili šta su već. Interesuje me sledeće. Ako sada neko nekome proda taj adrenohrom i kaže mu daj mi za ovo par stotina hiljada eura, pa zar ovaj neće da ga pita, čekaj, da li ti to koristiš? Neće da ga vidi kako izgleda ili ko drugi sad tu iz našeg društva koristi, ako se to već toliko godina koristi. Pa kome je pomoglo da bude lepši, mlađi? Mislim, u redu je, o ukusima ne treba diskutovati, ali sad one slike sa kojima smo mi, ili što kaže, izbombardovani sa tim nekim državnicima i elitom,
u tom Epstein procesu, ja ne vidoh nijednog od njih da je nešto lep, da je podmlađen, da ne znam kako izgleda. I sad to meni zaista nije nešto logično. Mislim, ja niti branim nekoga, niti nekoga optužujem, mislim, ja gledam ono što se servira svud redom i samo postavljam pitanja. Znači, kako može neko da kupi nešto za podmlađivanje, a niko se iz njegovog okruga nije podmladio s time? Mislim, ja tu ne vidim logiku. Ili su toliko zamućene svesti što misli, pa da, možda njemu nije baš toliko pomogao, meni će pomoći, što mislim malo verovatno. Ili se taj adrenohrom, ako se već pravi, koristi možda za nešto drugo. Piše da je to kao halucinogena droga i da se koristi u satanističkim ritualima ili u nekim pozna kakvim drugim ritualima. Eto, to su moje razmišljanja. Ne mogu da shvatim motiv da se tako nešto kupuje, da bi se neko ulepšao. A pritome ne vidim nikoga da se s time zaista ulepšao. Da ne govorimo o načinu kako se to pravi, koliko treba da je taj poremećen.